Ne mogu da merim, ako se derete, ne mogu da merim. Šta ste vi sad, šta ste sad toliko nervozne, pastićiće? Srce mi bubnja u glavi, mi samo gruva se i ne umreću. Ja umreću, svi smo čuli. Može samo malo tiše? Znači, možda se čovjek samo negde zadržao. Ajde, molim vas, šta je s vama? Gde ga je? Pa jeste siguran da on krenuo baš ovam? Jesam siguran, sam javili mi iz Orlovata jutros da je krenuo, merili su neku livadu, šta ja znam, nemam pojma o čemu se radi. E pa nije. E pa nije, jeb ga, ja sam čekao onaj autobus, više od pola sata autobusa za Zlovata, na njemu on nije bio, nije ga bio. E, ajde sad pustite taj testament, znači nije, da li vi vidite koliki je vama pritisak? Kako da pustite? Pustite testament. Znaš ti šta za mene? Zdravlje. Znači taj testament. Dobro, ali zdravlje će vam otići. Da li otići, pa ovdje ja... neki Đorđe Čvarkov zainteresovan za testament? Ja sam, Đorđe Čvarkov zainteresovan. E, a sad nešto ovako. Da li vi meni verujete da sam ja tačno kako sam ušao ovako da sam pogledao, ja sam tačno znao da vi niste Đorđe Čvarkov. Nisam ja, da, to ste te upravili, ja sam Boško njegov kolega. Niste Đorđe Čvarkov, jel da? Ne, kod mene se razvio taj osjećaj kao advokata. Ja uđem u sudnicu, ja tačno znam ko je taj koji je optužen i ko je sudija, koga treba da brani. Sve tačno znam. Moj kum, Ištvan Lajoš, javlja se meni, neće se predstavi. Ne! Samo kaže, pogodi ko je. Ja tačno znam da je moj kum Ištvan. Aj, evo. E, tako. Razvilo se to, tako. A sad, ja sam umoran, a sad to sad nije ni toliko. Da li vi meni verujete da sam, ja u jednom trenutku, kad sam sad ušao ovde, ja sam pomislio da ste vi Đorđe Čvarkov. Ajde, ja sam Dragan i ove torbica, isto kolega. Da, vi jeste, tačno što znam. Niste Čvarkov. A znaš šta je još interesantno? Šta je sad koji ima interesantno u celoj ovoj priči? E, dobri moj torbice, ti znaš kako je lako vam ovdje u kancelariji, kako je teško na terenu. Ovo radio sam ja na terenu. Nogu pred nogu, sve. E, kjere uljave. Ljudi. Ljudi, šta ovo je? Pustite sad keretan. Ajde da vidim. Ja sam Čvarkov Đorđe, mene ste našli, testament. Pustimo sad keren. Ma kako ti pustimo? Pa o opuštenim kerama mi govorimo, o opuštenim kerama. E tad zaboravio sam da sam, ja se nisam predstavio. Eto, ušao sam i zaboravio sam. Ja sam advokat. Atanasiju ostalo, evo sve piše ovdje. Hvala, hvala. Evo. Evo, Hačitonić. Atanasija Hačitonić. Eto tako, di sam dakle stao? Ove, uljave kere. Da, poslije. Kakve jeste sad uljave kere? Stali smo kod testamenta. O, jesu, testament, ali čovjek je stao kod uljave kere. Ma da su samo uljave kere moje, čovjek nego ljudi. Tu se sve ti bezobrazilo. Samo gledati iskoristi da te nešto, da te ovaj... A ja čekam da dođe vrama zalebat, ja čekam da... I niko te posluži, nešto ti da neku rakiju, nešto popiješ. Daj, samo daj mu rakiju koristi. Evo imamo rakiju, gospodine Hadžitonić. Ovo je spremno. Imam ja ovu bolju, pa čekaj, čovjek je advokat. Jebo ga, ti i sad da mi je dajemo. Samo da požurimo. Sad će sipati. Verovatno i čovjek žuri. Evo ga, izvolite. Evo da se okrepite, izvolite. Izvolite. Ja ću da uzmem ovo samo zbog vas, zbog pokojnice. A, neke, Bože je uprostiti dušu. Ovako, a šta će, nije se ni puno mučila, neki ide redom, samo je iščilela, ne bila sve do zadnje. Ne ide mi više rakije, ja mi verujem. Možda 3-4, možda i ne mogu više, jedno sam želio da sam otišao, Čekajem, samo da pokojne probati, dobra moja torbice. A nesam ja, izvinite, advokate, ja nesam, ja jesam, meni torbica prezime, ali moja familija, mi nismo da kažem, to nije ta torbica. Jej, nemoj sad. A di se stao se do ovo? Nemoj sad o familiji da raspredaš, molim te, koji odakle, i dalmatinski, da li ste, ko je došli iz... Nemoj, molim te. Izvolite, testament. A di se stao? Ako torbice, ali kažem, ja nisam... Dragane, nemoj te lepo, nemoj te lepo. Izvolite. Vidiš da me zove dobra moja torbica. Pa šta ti fali? Pa jem ga, nisam ja ženska moda, ja sam ljudina iz krajine. Mo nek te zove kako hoće, kufer, nek te zove ruksak, ranac, kako hoće, džak. Samo kažte, šta je bilo sa testamentom, molim vas. Jel ovo šljiva? Šljiva, gdje da mogu? Nemojte, ljudi, ej, nemoj šljiva, dede mog, to ćemo, ej, ljudi, nemojmo o tome.
Dajmo da vidimo šta je s testamentom. Posle žderite, ubijte se kako hoćete. Šta je sad bitno od čega je rakija? Važno od čega je rakija, kako nije važno. Da vidite vi, tako. Moji stari torbice, moji stari, oni su pravili rakiju od kulje. Od kulje nema od čega više, samo od kulje. A dudove, mi smo skupljali dudove. I pravili dudova. Dobro! Šta je s testamentom? Šta je sa testamentom? To je bilo pitanje. Bilo šta je sa testamentom? Evo ga, šta je, šta je. Za te... sam prst da ga lizem. Eto, sad je bilo, a meni smetio ove gijevice iz papira. To mi udari na glas i ne mogu govori. Jes katastrofa. Ja sam počeo šištim ko uzan. Ali ne možeš na sudu ni da pričaš. Ne mogu na sudu da govori. Evo ovako stvar. Donesite malo vode. Može malo vode u čašu. Da ne liže više ovo to. Daj mu vode! 250 sa 200 mi je pritišen, budalo! Ovako, stvari stoje. Izvinjam vam, sad pukla je cev, sablo je nešto, čak... Dobro, nisam ja kriv, čekaj, Đorđe. Evo, sad ću, izvinjam se, ja nešto prekidam. Na, moči, Turi, moči, čitaj, samo čitaj. Ta vaša stvar, sad ću ja sad, eto, isto, to je druga stvar, a isto ko kad lizneš. To je isto kao da umočiš ovo. Ali nema tog, znam. Nema gljivice, ovo nema. Sad ovo nema, nemojte pijeti ovu vodu ovu. Sad, to je sad sa gljivicama od ovog papira. To prospite ovu vodu. Nema vode, ali nema veze. A možemo prokuvati? Da, da, prokuva, može da se prokuva. Ali ne možeš ti papir da prokuvaš. To ne može. Evo sad ću ja te. E, dakle, ovako stojem. Evo nađenu, na odma nađenu. E, hvala ti, Bože, dragi Boškan. Gospodine, što bi rekao? Evo ga, jasno kao da. Vi ste ušli u posjed. Kakav posjed? Skoro. U kakav posjed sam ušao? Polako. Ovo je važna stvar, jer... Nije. To sad posjed... Čekaj, ne ovdje nešto... Posjed testamenta možda kao viš. Mogu da dobijemo vaše malo rakije. Nemoj, ne. Njegove rakije, da se ne naduri, hoće ona... Ne, evo, ja ću ovu njegovu. Njegovu nisam ni probao sam. Ovo je odlično, ja vam kažem, ovo je čačanka. Vrhunska rakija, koliko ćete? Toliko. Evo, ako vidjet ćete, nema bolje. Mislim, siguran sam. Pa da, ne, druge, vi, kako... Osjećate kako mi gljevice... Ja druge glas, malo je glas. Nije glas. Ja umem da pevam i gore. I gornje je donje. I gornje je donje. A ja... Lakše je gornje. Zato, odljivi se, teško ide. Udravi. Samo se... Znašli, majko, šta mi bilo najbolje, najbolje. Evo, vidimo, ali udari, udari. Dakle, vi ste ušli u posjed. Kakav posjed, čoveče? Čekaj. Čekaj, Đoko, pa čeo. Vaš posjed? Ne. Ovo je Čiko je. Ko? Čiko ja rade, on je neki Čiko ja rade. To je jedan iz... Drugi, ne? Belegiše tamo, Čiko ja rade. Nije neki čovjek. Dobro, neću sad. Potpuno se premori. Sad ću ja. Ma ja, mogu li pola čaše od vaše rakije? Tako, pa ipak je meka šljiva rakije. Što vam je? Kuglatopa! Nemojte, to vam je od pritisak vam je skočio. Ajde, dajte nešto da uredim za vas. Nemojte povraćati. Dajte, 4-5 čanova belog luka. Važemo 4-5 čanova belog luka da snižem pritisak. Odakle mi čen belo glupa, dajte da izmasiram. Ne možete da izmasiram, povratit ću Boškić. Ajde, brate, mili, ako ću mu biti lakše. Đoko, prst u usta i povraćaj. Ima pravo torbica, ima samo povraćanje. Povrati, ne ide i odmah krene. Meni, evo sad... Sad da ne razvlačim ovu stvar, meni svadbarski kupus, to sad, ja ne mogu da opišem to. Da opišem svadbarski, da izvine ove časne tri trpeze. Meni je to, uff. Jeste, ali da znate, meni si isto, pre dve nedelje, ja sam bio u ovom, bože, kad sam prolazio... Surduk. Ne, u Surduku. Pa znam, Surduk, nemoj, sad mi se javilo Surduk. Surduk, meni, svadbarski, tačno znam ko je kafana. Znam mesto, nema šta, ovčetina i kupa. Tako imaš ti, imaš test pravo, čovjek. Čovjek imaš ti pravo. Ovčetina ili kupus. Tako je. Hoće i ovčetina. Ima kupus. Ali meni, evo, ja gledam taj svadbarski... On je podmukao. Jer on se, on pusti, a ovčetina ako prime, ona bude krta.
Ja ne znam jesi ti bio u Priboju. Ima jedna kranja, ja sam vodio na... Ostavi se Priboja, kupusa, ovčetine! Pusti čoveka da pročitate stamen! Izvinite, molim vas. Hoću da čujem svaki detalj. Od samog početka. Početak je bio kad sam ustao, a to je bilo kad sam se probudio, ono, mislim da je bilo 7 sati. Možda i 7 i 30, ali neće sad da se... Možda i 8 sati, ne znam, 9, da bude 9. Ali preko 10 nije bilo 100%. To znam ja. Jer, moj sat ne oslabila baterija, ne, dobar sat, ne radi. Ni voda? Ne. Kako ni voda? Ha, mene ne može ni voda probati. Insa. Insa, ona na navijanje. Jedino ona me može probati. Insa, insa. Insa, insa. Da. Testament! Da, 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 di si stao? O, insa, ali dobre su satove pravile. Jesu, odlični satove. Ali mislim, meni nikad sat nije trebao. A ja u životu nisam zakasnio. Šta niste? Šta vi se provodite sami? U svom, sve sam. A vi znate, torbice, vi znate koliko je sat? Ja uvijek znam koliko je sat. Po suncu. Po suncu. Po suncu. Prekinite obojica! Pričaj! Šta jeste s tamentom, govori, Bog te ubio! Pa dobili ste zemlju u Turiji, šta za deret? Čemu nervozu toliko? Ja ne mogu prediti sunce. Vikruce, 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 vikruce! Ja se probudim sam kad imam neko obrdu. Znao sam, znao sam. Ipak je imala dobrote u sunce. Evo sad se sveže. Pritisak, skoči u sveze. Ti je probudim. Jedna je majka! Da. Ali samo ako se oženite do 30. juna. Jedna je majka. Samo se smirite. Pogledam u sunce. Nemojte, molim vas. Ako se okrenete...